Danas na meniju postni kolač na vodi. Toliko iznenađujuće ukusan da ćeš ga spremati i kad ne postiš. Neki poseban naziv i nema. Spremao sam ga iz glave, dosade i zbog gladi. Kolač se jako brzo pravi, a dobra stvar je što namirnice nisu striktne. Sam možeš da kombinuješ sa onim što imaš pri ruci i što voliš. Osnova su brašno i banana, a pored njih ja sam stavio svašta nešto. Ima tu i šljiva, suvog grožđa, orašastih plodova, pa i krušaka. Ko je na posebnom režimu ishrane, slobodno može da zameni obično brašno za integralno ili neko drugo. Uvijek sam više volao da jedem nego da pravim slatkiše. Tako da verujem da ćeš uz malo mašte ti ovo još bolje napraviti. Sve namirnice dobro zamešaju i stave u željeni kalup sa pek papirom. Slajs kruške na vrhu, pa rerna, 220 stepeni 30 minuta. Da vidimo šta smo uradili. Pa dobro, izgled manje više ok, ali ukus me iznenadio. Odličan, a pritom zdrav kolač. Detaljna recept te čeka u opisu.